A hladan talas doneo u Srbiji, kao što ste čuli, pad temperature za preko 20 stepeni i sneg u mnogim predelima, a nezapamćeno nevreme zahvatilo je Dubaj i donelo, kako je rečeno, epske poplave. Zastrašujući video snimci koji kruže društvenim mrežama prikazuju nesvakidašnje scene, a mnogi tvrde da sve liči na katastrofu iz filma, a ne na stvarni život. Na snimcima se vide ljudi zarobljeni u poplavama, poplavljene zgrade, leteći nameštaj i krhotine koje padaju kroz podvožnjak, poplavljeni putevi i aerodromi, avioni koji na pistama plivaju u vodi, ali i vozači potopljenih automobila koji plivajući pokušavaju da se izbave iz vode. Kakva je situacija ovog jutra, pitamo Miloša Vukovića, karatistu koji živi i radi u Dubaju. Pa ne znam da li da kažem dobro jutro. Dobro jutro, da, ovde je ti. Vidim, sunce je konačno sinulo. Da li to znači da je bolja situacija u odnosu na prethodne dane? A da, pozdrav za Kurir televiziju i pozdrav za našu lepu Srbiju iz Dubaja. Jeste, danas je već sunce, tako da polako se suši, a ovde mi, hvala Bogu, smo dobro. Generalno, bilo je malo vode u kući, jedno 7 do 10 cm, ali kako u nekim ostalim naseljima, nekim ljudima je poplavljen ceo prvi sprat. Tako da mi smo jako dobro prošli. Polako se suši, ali smo generalno i dalje zabarikadirani na oba izlaza iz Arabija Ranča, iz naselja gde mi živimo. Tako da još uvek je voda negde do krova auta dole na izlazu. Tako da baš je bila velika voda. Snimci koji su stizali do Srbije podsjećali su zaista na apokaliptične i nestvarne scene. Najpre, da li je bilo žrtava, imali povređenih, to je ono što čini mi se da nismo dobili dovoljno podataka, i kakva je situacija kada je reč o našim državljanima? Pa generalno, što se naših državljana tiče, ja mislim da smo svi okej. Generalno, ja kod mene u kompaniji imam jedno 50-60 naših, svi smo dobro, hvala Bogu. Što se tiče žrtava, znamo za par nekih prijavljenih, ali opet to se još uvijek verovatno ne zna. Znamo samo da su ljudi oštećeni što se tiče auta i kuća, tako da ono, vidim ja iz drugih naselja, šalju mi prijatelji da je poplava preko visine auta i ceo prvi sprat. Evo, slušam jutros na radiju, malo sam se i provozao dole do glavnog puta da vidim da li može da se izađe, ali još uvijek ne može. Tako da, generalno, što se naših državljana tiče, ja mislim da smo svi okej. Toliko vidim na našoj grupi Serbs in Dubai. Tako da to je, eto, hvala Bogu, dobro. Da, to je dobro. Miloše, postavlja se pitanje kako je uopšte došlo do toga da Dubaj doživi tako nešto. Da li je tačno da mnogi putevi i područja tamo nemaju drenažu, s obzirom na to da je inače kiša retka pojava u Emiratima, pa su iz tog razloga upravo i nastale ovakve haotične poplave? Pa, generalno, kako sam čuo na vestima, oni imaju drenažu za tipa 10 inč godišnje kiše, a pre dva dana je palo za ceo dan i celu noć 12 inči, tako da je sve bilo poplavljeno baš je odjednom. Sva sreća, nije trajalo 2-3 dana. Da je trajalo 2-3 dana kao što mi imamo u Srbiji, pitanje šta bi bilo. Da. A da li ste dobili, da li su građani dobili bilo kakvo upozorenje o nadolazećem nevremenu? Da. Bilo je upozorenja na svim vestima i svim novinama, i pružile su poruke da će biti nezapamćeno, mada to niko nije očekivao ovako. Tako da, ali kažu da je ovo prvi put najveća oluja u poslednjih 75 godina ovde. Tako da bilo je tu najava na svim, da kažem, medijama, ali iskreno mi nismo to ni shvatali toliko ozbiljno da to može da dođe do ovako velikog nivoa. Da, nije ni čudo što je nazvano poplavama epskih razmera. Miloše, mnogo vam hvala na ovom uključenju i na informacijama o trenutnoj situaciji u Dubaju, a svakako da smo na vezi.